jednom prerezačite na panje, jedeš mi na. Antenu ti gurnemo dupe. Ne, ne, nismo se čuli, mi smo sad pokoj kontakt. Zašto? Pa nismo, evo, nismo se posuđili, gledamo se ono kao... Da nas je bilo zacopala, ko budala. A rekli smo nema. Ono se bilo primjeno ko majmun, znaš, i onda... Bili smo isto prekinuli i onda smo išli za... za to da smo se zanimljali. Sada sam napišao na tim. Ne pišemo ove aseptice. Samo reject. Ma jedan će. Da mi spade providno. Dobili su jedan. Znači, crveno skinu opomenu. Osim dođe večeras, ali ne može. Danas radi. Kredit da ide na ovaj, na Havaje. Jedina zarada mu je ove narukice. Mena i to žele za način. Mena žele. Ma i oni buraz, oni pate. Još buraz toliko ne, buraz je zbilja vrhunski. Da. Ja razumijem, ok, da naš, si danas, sutra, preko sutra, ne možete da živo naš tamo. Meda je njega ubio, Meda je njega ubio. Mi u Sloveniji, Bursać je odio otišla u Cura, ide na put. Ja ovu jednu malu nazvu, ono, za 15-20 minuta. Tvrt neko zvoni, ja otvorim vrata, ona samo balone, čizme ispod ništa. Meda, neko ti nešto je Bursać može sada. Gasio ga. Sad dobro. Ubio ga je ono jedno rečenicu. Ja, on je meni tako fantastičan. On je ono... Ne priča puno jer ne može, ali ga voli zavuć. On ima onaj sarkazam ima onako. Se voli izvuć posla, to je strašno. Ja da, a? Da ti to matara komunjara, dakle, to ti je rođen u tom sistemu. Onda ga nema dva sata. Majku djeva mogu ne stigu pišati, od njega nema. Budem ja rekao sjeo tu. Čekaj, ima on djecu? Ima.